Na mestu gde se trenutno nalazimo iznad autoputa Beograd-Novi Sad, danas oko podneva dogodila se saobraćajna nezgoda kada je vozač kamiona marke Iveco udario u ogradu. U jednom trenutku točak kamiona visio je sa ograde, a ekipe saobraćajne policije, hitne pomoći i Srem puta izašli su na lice mesta. Uzrok ove saobraćajne nezgode biće poznat nakon uviđaja, a srećom povređenih u ovoj saobraćajnoj nezgodi nije bilo. Saobraćaj na ovoj deonici puta privremeno je bio obustavljen.